I ćao svima ljudi, dobrodošli u još jedan gameplay. Danas ćemo da igramo Battlefield 4. Svi su mi rekli u komentara, nemoj govoriti Battlefield, nego Battlefield. Eto ga. Davno nisam snimao, pa ne znam koliko ima, mjesec dana sigurno. Naravno ja sam igrao redovno svaki dan. Tako da, juče mi je malo, ne znam, čudno mi je išlo, vrate, nisam mogu nikom da ubijem. Vidjet ćemo danas kako mi ide, tek sam ustao, možda mi glas malo i drugačiji. Inače igramo na hardcore, tako da nemojte se naditi ako puknem dvojicu s jednim metkom, šalim se naravno. Zvuko. Ne znam šta ovo ima da me nije ubio, ali ajde. Zašto mi crknu mi to satura juče, ne znam, ako pratite Facebook stranicu onda znate. X7G800, sad koristim neku blueberry, neku kinesku, brate, nisam naviko, znači bože, ne znam, ono, čudno mi je jako. I, ono, nadamo se da ćemo imati dosta kilo u ovoj partiji, pošto stvarno, preko 100 sati igram već, eto, samo, znači preko 100 sati je igram, imam ovu dobru pušku, M4-16, odakle ga je ovaj puku, bežimo nazad, ako uspijem da stignem na tamo. Ne znam koji snajper kaj puko. Ali imat će nejaci na mene neki zeleni laser, beži dole. Beži dole, ajmo. Uspjela. Ha, ukrom kill. Čekaj, bilo još nekog ovdje. Dobro nam krenulo za početak. Volim hardcore da igram, mislim, smorio me više onaj običaj, znate zašto? Zato što ga trebam pucati i trebam ga izašetati ko majmun i tek onda će crknuti. I to me jako nervira. Inače FPS gore, da vas ne iznenadi, igramo na ultra, full ultra, da vam pokažem, i još 1080p, ovo sam ugasio, evo palit ću i ovo. Znači full ultra, ono, još 1080p, znači pada FPS, jebem ti FPS, dobro ne znam. Da sam eto da vam pokažem. Jer znam da će neko reći kako ti ide tako da ti pada do 45. Pada, mislim, ultra, brate, ono. Ajmo kod ovdje, stvorimo ovdje, ide možda na... Uj, jebote, ali krenu ovdje. Znači, uspjeti da uđem ja ovdje, nadamo se. Ajmo. Znači, ne mogu vas ovako lako skinuti kad trčite ko uvode iz glave. Ima ih tamo gore, ajde, isto. Inače volim na A da se štekam, ko igra Battlefield 4 solo nek se javi dole u komentar, igrat ćemo, nije problem. Koga li ima ovdje? Evo ga skinuli, a teo je da puca na mene. Eto ti prijatelju, neš pucati na mene. Ne, vidite, to je problem kad gledam na jednu stranu, dođe mi sa druge strane. Ne, zelo smo mi u plusu. A na A ih ima malo više. Malo više. A ja ću uzeti drugi skov, pošto mi ovaj nekako ne odgovara. Uzet ću ovaj. Šta smo dobili? To neću koristiti. Heavy barrier za daljinu, dušu dalo. A hip fire, ne znam baš. Zašto služi, ajde, uzet ćemo ovu. Stvarno ćemo se ovdje. Prijatelju, ovaj seo, brate, da puca, a ko će da vozi, o tome nije razmišljio. Ajde! E, budale jedne. Gdje sam ga zaglavio? Izvini, prijatelju, ali ti kam da ideš? Teške. Kao što vidite, igramo do 2000 etiketa. Neko je pisao dole u komentaru još pre, davno. Nemoj, molim te. Ja sam ovdje gotov. Ovo tu nije moj. Nemoj, pa neeeeee! Ovo ćemo ubiti. Ovo ćemo zahvati. Znači gore, ima tu jedan tamo. Taj da me ubije. Gdje si krenuo, mamicu ti tvoju? Ne znam kako mi taj nije video, vi videli ste, tu je bio odmah gore. Ne FPS drop, ne želimo dropove. Mada, sigurno da je... Skinu, ujebote kako je pištolj. U suštini danas je ponedeljak, ne, ponedeljak, da.
ponedeljak i tako je toplo ljudi da ja ne verujem kako je toplo, bukvalno. Aj, ajmo negdje drugdje, da ne želim samo tamo da se šteka da pokažem i druge dijelove mape, mada koji igra Battlefield 4 sigurno zna. U suštini dosta zajebana situacija. Ući ćemo. Moramo ići malo dole, ne moramo, samo gore da idemo, naravno. Inače, ova mapa, flood zone, poplavljena zona. Čuo sam neko se dere ovdje, ne znam sad tačno gde. Ali mi idemo, mi smo se uputili prema E. Jebemo majte, beži! Ne idemo tamo. Gde ste krenuo? Nigde. Je mi upaljen boost, jeste? Jedan boost smo upalili. Mada, problem je na hardcore, ako ne crknete dugo, morate naći obavezno jednog lika sa municijom, jer vam se municija jebeno duže. A baš bukvalno. Ono mi je prošlo, on će doći ovdje. Neće ti granatu meni ubaciti. E sad je ono... Jebote. Živi prijatelju, ubio sam ga slučajno. Mislim da sam ga ja ubio sa granatom. Thanks, kaže. Evo ti, stavi helte i jebem ti budalu. Meni je prva situacija, kad crknem odmah helte stavljam. Ne vidim ovdje nikoga. A ćemo zafrljačimo tamo jednu granatu, pa možda nam pomogne. Ja rekao ovdje dobaći granatu. Ni! Jo, majke ti ga. Živi prijatelj. Da se malo crknemo. Opet tanks. Ja to nikad ne pišem, što znam. To je, ni on ne piše, nego klikne ovdje. Go, idemo. Ne znam odakle će, a ja idem dole, brate, ne mi gore, da se zezam da izgubim glavu. Rano je još za to. Inače, ova mapa je jedna od najzahtevnijih mapa na Battlefield 4. Znači, stvarno, u drugim mapama ide 70-80 FPS, ovdje pada i na 49-48, kad je ono baš velika akcija. Ali ljudi, uračunajte i snimanje, mislim, ono ovako. Tako da nema nikog, koji mi skoro, 8 na 3, aj, bit će bolje. Ja sam zadovoljen s ovim. Već to pliva, tererere. Inače, ja ne bi plivao baš tako dugo. Čekaj, ima, e, tu ćemo se popeti, pa idem dođem sa leđa. Ako ima uopšte to ovdje nekog. Pazi ti ovo. Duši krenu mamicu ti tvoju. A sam ga zaklo, je. Neko sačmora. Čuo sam. A sa ovog... Ne! Šta je bilo? Šta ovim asvalim? Prijatelju, oživjet ću te, no problem. Eto ga. Revive 60 samo, kako 60? Evo ti malo helter da se napuniš. Pa si ne uzmem health, what? A nije dobro da trčim ako komuva bez glave, morate se štekati jednostavno na hardcore. Sad imam RPG, jao, sniper, vidite nema municije više, e sad smo ga nadrgnali. Nema municije, moram naći, ujebem ti mam, sad ću ono me roknuo. Ne veze, nismo imali više municije, tako da u suštini, okej. Prvo ću sad uzmem RPG u ruke, sad vidim gdje je to, evo ovdje uzet ćemo Ace-52. I ajmo na A, koji ćemo ovdje jedan helikopter, da ga skinemo kako treba. Au, brate, šta je ovo? Ovo, dobro, ubio sam ga. Ne sviđa mi se ova puška, nikako. Dobro, nije, loš se puca sad, vidi se. Vratit ćemo mi na našu pušku.
Ne sviđa mi se ona puška. A, puška, brate, je najbolje. Malo ima nekog ovdje. Što ima nema. Ima tu valjda neko. Mogu nas lako zaklati ako stojimo bukvalno. Vidite li, vidjeli ste onaj klik kako sam zakla, ne veze. Tako mu i treba bre. Ajmo idemo na te brate, ne, teo bi da ubijam jer uglavnom se štekam ovdje na A i onda čekam likove da dođu, a eto sad zbog gameplaya, radi gameplaya ne bi to da radim. Inače ova mapa mi je najbolja, nekako navikao sam, znam je skoro na pamet. To jest ti znam je na pamet. Znači ili ja stići na A, izrešetat će me neki tank, garantujem vam. Ali to radi probe, da vidimo ovog. Gdje je bre? Assist sam da ga, nema je assist, ne volim assist, znaš da ne volim. Au brat, to već nije dobro. Hoćeš trči jebote? Ne, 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 ne. Barem ćeš ti preživjeti ako ja ne. A mamu da mu, znao sam da si s ove strane da idete, znao sam. Aj, joj, joj, joj. Ne volim E nikad da čuvam, tamo mi je blizu spam, jednostavno ne možete mu ništa, ovaj snajper je ovdje. Evo malo healtha, uputa mi neko. Ovo je crko, gdje da te oživim? Ne napadneš! Ej, evi ga, FPS drop, ovo je lik pao, FPS dropove se dešavaju zbog hard diska. Gle, ubio sam ga, nisam ne mogu da veru. Ovo je opet pao. Ne bih želio ja da crknem, ali... Dobro, a idem ja dole, šta? Ajde, tu tu unutra bi se ja štekao, ne tamo napolju. Kako da nema nikog za sad, au jednoga tamo. Če nam dođe. Prijatelju, će živješ, ajde. Ni, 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 ni. Ubika. Ovo se trebao da legne. Snimat ću 15 minuta epizode, bit će više epizoda sad ovih dana. Zašto snimam 15 minuta? Pa jednostavno, zbog toga što nemam ljudi preveliki upload, istekao mi je copyright na YouTube-u, ali nemam ni dalje ono preveliki upload da bi mogao sad svaki dan po 20 minuta klipove da pravim. Jednostavno to ne ide. Mogu ga da pravim i renderujem, to je malo. Nego meni je upload problem, ljudi, mislim jedan meg, ono, kako isto zove, jedan megabajt, valjda, ali... Ozika! Nema tu nikog, ljudi, bukva sam, ne? Nema mape ovdje da se gleda, znači to je katastrofa što mapa nema, ali dobro, nije toliko problem. Ne! Morao sam da skočim jer mi je ubio. Ajmo i da dropaš. Ma da vidim sad hard disk ljudi ono dere kako radi, znači to je problem. Zašto pravi velike fajlove ovdje. Znate sigurno već šta mislim. Ali mu ubrate pa dođe da se nahil... Pa pucaš? Nisam nisam... Gledaj ga! Nisam ispavno ovaj dum bum! Dobro. Evo, evo, ono, help te. Ej, pijem ti ovu budalu, ne verujem. Launch? Pa ja ne verujem, znači. Stavi, brate, to stavi ono sraaa... Da sam dobijem vozača. Koji nam je, nemoj sam da odem u minus, uviši neću otići u minus.
Moram vidjeti, sad sam crkao dva puta bez veze, bukvalno, ali eto, ajde. Ajde, neka mu bude. Ne opet ovo sranje, beži! Prijatelju, gdje si pošao, gdje si pošao? Ha! Gotov si, gotov si, kako volim da kojim ljudi ovako s nožem. Bolje nego s puškom. Ništa ljudi, ja bi tu završio gameplay, pošto traje više od 15 minuta. Nadam se da ste uživali ovom gameplayu, ako želite još Battlefield 4, bacite po koji like. Ma ne znam da bi dosta malo pregleda ide na Battlefield 4 iz nepoznatih razloga, ali eto ljudi, to je bilo to. Ćao.